Turbulentan odnos bivšeg repera sa devojkom ima puno problema, ali je glavni uvek na nekoliko metara od njih. Bivšem partneru Maje Marinković nekako polazi za rukom da bude razlog nervoza Aleksića čak i kada ne radi ništa. Mijon Jovanović i Nenad Aleksića razgovarali su Stanislavu Krafuku, te on davao sve od sebe da je ubedi kako nju Stanislav vređa, što mu nije pošlo za rukom. Mijona nije dala na svog bivšeg, što je mnogi gledaoce podstaklo da ponovo krenu da spekulišu o eventualnom pomirenju bivšeg MMA borca i mlade pevačice. Ako on ju ne vređa, što bi ona njega vređala, pitala Nita. Vređao je, rekao je Ša, nije nikad ne laži, rekla mi ona. Šta sam ja radio da mi toliko vređa, njemu titra, rekao je Ša, ne tritam mu, rekla mi ona. Jel normalno da ona priča 6 mjeseci u Stanislavu, upitao je Ša.